Kratki predah uz EPP, ali eto, mi smo se brzo vratili u studio 1 naše televizije i nastavljamo druženje u okviru emisije Ispuni mi želju. Goran Mladenović i Biljana Marković su ovde sa nama, pevaju, tako su dobro raspoloženi i voljni i dalje da ispunjavaju vaše muzičke želje, zato nikako nemojte da menjate program, ostanite uz našu TV. Pristigla je još jedna poruka iz Beograda. Ljubimo te, Biljo, puno, mnogo te volimo. Da li možeš da nam otpevaš Ne gledaj me tako? Možeš, što da ne, to je opasna pesma, pozdrav za Beograd. Opasna pesma uz još opasniju interpretaciju. Da, hvala lepo. Izvolite.
smo mi, ja i ti, jedno za drugo rođeni. Hej, opsa, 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 sa, opsa, opsa, sa. Pravi profesionalci u pitanju, greške nema. Ne znam da li ona bolje peva ili vi bolje svirate. Vežbali smo. Vežbali ste, znam, pa dobro, pripremate se. 15 minuta. Pa zato što ste profesionalci, je li tako? Zaista je fantastično ovdje kod nas i dobro se provodimo i ovog ponedeljka, dragi prijatelji. Pristižu, naravno, poruke, muzičke želje, hvale vas, svi su oduševljeni vama. I to je ono što je najbitnije. Hvala lijepo. Koju pesmu, u stvari kakve pesme nikada ne bi pevala? Pa ne znam. Pa ne znam, na što misliš? Da li misliš na one pesme od 3 tona ili... Da, pa ili one koje nikad ne bi, na primjer, snimila, eto. Pa dobro, eto, neka budu pesme od 3 tona, recimo. Jesi desila neka pesma, ti je neku na nastupu potražio neku pesmu, da ti rekla ne želim to neka? Pa ja sve pevam što mi se potraži. Stvarno nikad ne mogu da vratim čovjeka, kaže me, ne može ta pesma zato što ja ne volim da je pevam. Ja pevam sve ono što mi publika traži. Dobro, Gorane. Pa također, to ću složiti sa mojom koleginicom da čovjek kad dođe na nastupu i traži ti pesmu, ti ako znaš, zašto ne bi otpevao? Ako ne znaš... A tu si zbog njih zapravo. A tu si zapravo zbog njih, a i oni zbog vas. Tako je. Koja se pesma desila u posljednje vreme da ste čuli da ste rekli, jao, što ovo nije moja pesma? Puh, sad ne znam, ima dosta pesama, ali... Volim ovo što sam snimila. Naravno, naravno, ali neka pesma, na primjer, od tvojih dragih koleginica da se pojavila i da si ti možda rekla, baš mi je krivo, eto, što ovo nije moja pesma? Pa sad stvarno ne mogu da se setim, ali bilo je par pesmica koje su mi se dopale, ali ne mogu da se setim stvarno. Dobro, dobro. Daj mi vreme. Pa ima, ajde, može. Ima više pesama. Alajde, recimo, sviđa mi se pesma od Lexington Benda, Pijene usne. Mislim, u stvari, znam da bi to meni leglo 100% i tu pesmu sam ono na prvu zavoleo. Na prvo slušanje i eto, recimo, ta pesma. Recimo, Pijena usne. Nije za sad niko tražio tu pesmu, možda i do kraja emisije će se desiti, ali su te zamolili da otpevaš od Šabana, samo da vidimo koja je to pesma. Meni je sa tobom sreća obećana. Dobro, može. Može, naravno. To je stigla poruka iz Inđije. Dobro, pozdrav za Inđiju. Veliki pozdrav za naš komšilu. Naš komšilu, tako je. Eto, za tebe jedna muzička želja. Može, može. Lutam tražim obećanu sreću kao vetar kroz noći jesenje. Ti mi reče, potraži me nekad tu u senci gde šumi kestenje. Ti mi reče, potraži me nekad tu u senci gde šumi kestenje. Sjeti se ako hoćeš, zaboravi ako možeš, volim te, volim, milo moje, posuj ruke, sve što je tvoje, istino moja. Iz lepih dana, meni je
s tobom, meni je s tobom sreća obećana. Redke, prolazike žurne, gde te krije ulica široka. Ko bi znao kad u ono doba našoj sreći ne veše svedoka. Ko bi znao kad u ono doba našoj sreći ne veše svedoka. Sjeti se ako hoćeš, zaboravi ako možeš, volim te, volim, bilo moje, kosu i ruke, sve što je tvoje. Istino moja, iz lepih dana, meni je s tobom, meni je s tobom. Sreća obećana. Pa ovo je bilo super. Ma ovo je bilo, samo aplauzi pršte sa svih strana, bre ljudi, šta da vam kažem. Biljana mi je rekla da bi volila, bez obzira naravno na muzičke želje koje ćemo se potruditi što više da ih otpevamo, da otpeva neku lepu dvojku, da malo razbijemo ove muzičke žanrove, pravce i ritmove. Pa ako se ne varam, to se zove pesma Ti si moje najmilije. Tako je, pesma Zorice Brunslik. Mislim da je čak snimila 82. godine. Znači, ja imam 2 godine. A ja sad nisam ni rodila. Ja imam -8. -8, da? Ja -10. Pazi, ali pazi, evo vidiš kako ti život nametne neke stvari. Nisi se ni rodio tad, a sad pevaš tu pesmu, mislim. Pa eto. Pa to su oni hitovi. To su pesme za sva vremena. Nažalost, takvih pesama nema u posljednje vreme. Pa nema, ali se trudimo da ih oživimo i da budu tu konstantno prisutne. Čak i kroz tvoje autorske, naravno, pesme koje snimaš i koje ćeš snimati, mislim da negde težiš ka tome da snimiš pravu i kvalitetnu pesmu. Evo, slušam sve pesme koje si do sada snimila, pre svega su vrlo ozbiljni tekstovi, tekstovi koji imaju poruku. Da. Verovatno moraš i da je osjetiš, tako da ceo taj paket bude kompletan. Kad se spoji sa glasom, sve to bude kako treba. Pa onda si definitivno moje najmilije. E, hvala. Pesma za dušu. Za dušu. Prave za dušu. Pesma za dušu. We'll be right back.
Mnogi su me u zagrljaj zvali, nikome se nisam odazvala. Želela sam toplinu tvog srca, jer sam tebi svom dušom pripala. Želela sam toplinu tvog srca, jer sam tebi svom dušom pripala. Bez tebe je srce prazno, duša čežnju krije. Osim tebe nikoga nema, ti si moje najmilije. Bez tebe je srce prazno, duša čežnju krije. Osim tebe nikoga nema, ti si moje najmilije. Zato postoje ovakve emisije, prosto da pokažemo i vašoj i našoj publici sa kakvim glasom baratate, kakvo je vaše umeće. I mislim da je bio pun pogodak da vas dvoje budete večeras u emisiji. A u ovoj emisiji ne može bilo ko da gostuje. Može da gostuju samo ljudi koji itekako znaju dobro da pevaju. I da prikažemo ljudima koji možda nemaju mogućnosti, sredstava ili šta god bilo da dođu na vaše nastupe, mi smo tu, pa ovo kao jedan mini koncert. Mali mini koncert. Da. To je samo mali deo i mali opus svega onog što vi pevate. Jest. U, što ste mi pričljivi. Apsolutno. Šta najviše zamerate sebi? Ajde, ja ću prvi, možeš. Ajde, može kolega. Ovog puta... Muškarci mi predstavljaju. Slobodno! U stvari, šalim se, ja sam isposlao da upravo kavaljer da moja koleginica odmori, a ja ću da kažem. Pa, na meni najviše, pa šta znam, svi mi imamo neke mane. Pa normalno, da. Ja sam dosta brz ovako. Brzoplet? Da, brzoplet. Ali eto, učim se da budem staložen i da uvijek prvo razmislim šta god radi u životu. Ali eto to, mislim da je to nekako naj... Da imaš neku moć, šta bi promenio? Da imam moć. Šta bi promenio na sebi? Pa, imam moć. Tako što se borim da promenim. O, lepo, dobro. Imam. Šta najviše zameraš sebi? Šta najviše zameram sebi? Pa možda što sam malo više iskrena. U svemu. Zna to dosta da košta, i privatno i poslovno. I privatno i poslovno, da. Ljudi znaju to da iskoriste, nečiju dobrotu, nečiju iskrenost, emociju. Redko ko to ume da ceni, zaista. Malo je onih koji to cene. Tako da, eto, samo što sam iskrena. Potpuno te razumem. U stvari su to slabi ljudi.
koji ne mogu da podnesu kad im kažeš ono stvarno što misliš i uvek će se uhvatiti za nekoga, da. Ne samo da prihvate istinu u oči, nego nečiju iskrenost. Ako ti neko iskreno pokaže emociju, ako ti neko nešto iskreno učini, on mora odmah nešto da... Pohvali, da. Ono to odmah se uzima za zlo ili kontraefekt. Pa da. Čutiš i trepćeš. Jeste, tako je. Tako, sam staviš veštačke trepaš, ima više efekta. Da, ne, ne stavljam veštačke, imam lepe prirodne, tako da mi to nepotrebno. Dobro. Ne diraj mi noći. Ne diraj mi noći, molim. Nikako noći nemoj da mi diraš. Izvolite. Jer bez njih ja ne mogu. Ni ja. Kako mene ovaj život boli, kad te vidim, oči mi ožive. Rekla si mi da ne možeš više, noći moje bile su ti krive. Ne diraj mi noći, bez ih ja ne mogu. Ne diraj mi vino, nek me opije. Ne budi mi snove, tebe sanjaju. Pošalji mi cigane, da mi sviraju. Da li ti suza zaiskri u oku, kad se setiš onih naših dana? Pola srca samo tebe voli, pola mi je uzela kafana. Ne diraj mi noći, bez ih ja ne mogu. Ne diraj mi vino, nek me opije. Ne budi mi snove, da me sanjaju. Pošalji mi cigane, da mi sviraju. Ne diraj mi noći, bez ih ja ne mogu. Ne diraj mi vino, nek me opije. Ne budi mi snove, tebe sanjaju. Pošalji mi cigane, da mi sviraju. Ne diraj mi noći, kako smo se raspričali, raspevali, rasvirali. Ovako bi mi mogli do jutra, mada nemamo puno vremena. Znaš kako brzo, baš mi je brzo proletalo. Ja vidim i po tvom osmehu da si ti zadovoljna. Iskreno, da. Hvala ti puno što si me pozvao. Drago mi je što sam bila tvoj gost večeras. Ja, doći ćeš još koji put. I divnim orkestrom. Već sledeće nedelje, može? Čućemo se, bit ćemo na vezi, nema problema. Može, može. Dobro, a može i u nekoj narodnoj emisiji i u mojoj haljini? Naravno, što da ne. Baš sam ove htjela te pohvalim. Divne su ti kreacije, zaista. I eto, kad bude bilo prilike za neku lepu pesmu, neki događaj, nastup, spot. Da. Tu smo, odlično. Hvala ti. Dobro, potpuno je logično i neki duet da se otpeva. A pošto vas ja mnogo volim, i vi mene volite, i volim u našu publiku, onda je sasvim logično da se svi volimo i da pevamo Mi se volimo. Mi se volimo. Mi se volimo. Širimo ljubav, pozitivnu energiju i dobru muziku. Izvolite. Hvala. Reci mi, draga, koliko me voliš. Volim te više od svega odavde do neba. Volim te više od svega odavde do neba. Mi se volimo, mi se volimo. Od ljubavi naše ničeg nema slađe. Mi se volimo, mi se volimo. Od ljubavi naše ničeg nema slađe. Ničeg nema slađe. Oh.
uvek ćeš biti draga u mom srcu ti. Ostaću za uvek tvoja, moja ljubavi. Ostaću za uvek tvoja, moja ljubavi. Mi se volimo, mi se volimo od ljubavi naše. Ničeg nema slađe, mi se volimo, mi vas volimo od ljubavi naše, ničeg nema slađe, ničeg nema slađe. Ja nekako postao novi član orkestra Marka Trifunovića, ali na playback sviram bubljem. Odlično, kako je dobro ovdje kod nas u studiju 1. Prava žurka, prava žurka. Ja sam potpuno zadovoljan, ali mi nećemo da časimo časa, nego nastavljamo dalje. Kažu, pare nisu bitne, a bez njih ne možemo, a onda kažem vama, pusti pare, proklete. Proklete, da. Sve oko tih para se vrti. Da, ali veruj mi, nema pare koje ne može da se potroši. Pa sve. Pa sve. Koliko god zaradiš, nikad dosta. Koliko zaradi, toliko potroši. I onda još u minusu. Još si u minusu, da. Pa to je jako specifično kod nas. Ovdje, pogotovo na Balkanu, kažem, ovi svi stranci, ja ne znam, kaže, kako vi to trošite. Trošite više nego što zaradite. Pa jeste. I čude se kako živimo. Da. Da. Ali dobro, kada imamo dobru pesmu, kada imamo zdravlje, kada imamo ljubavi, nekako se prevaziđemo. Najbitnije je zdravlje, da, na prvom mjestu. Dakle, pa se puste pare proklete. Govori, dođi sine da te zagrlim.
godina prođe, vratih se ja, stara je majka u postelji, u suzama mi govori, dođi sine da te zagrlim, za puse pare proklete, ostavi familiju, aj moj rodni kraj, tamo gde sam rođena, za puse pare proklete, ostavi familiju. Za puse pare proklete, ostavih familiju, a i moj rodni kraj, tamo gde sam rođena. Za puse pare proklete, ostavih familiju, a i moj rodni kraj, tamo gde sam rođena. Voksi, nastavljamo odmah, spremio si nešto specijalno može, za nas specijalno ovde za, u studiju i za publiku. Za našu publiku i nas u studiju, naravno. Tako je, ajde odmah. Da čujemo šta je to. Pa nešto veselo, ajmo, može. Grešio sam o mladosti, sad plaćam za sebe. Htela je da sa mnom živi, da li me zbog toga krivi, mlado sam joj ukrao. Polako je uzimala, više nego što je dala, zbog nje sam poludeo. Glumio sam njenog boga, volela me je zbog toga, dok je nisam pustio. Radila je šta je htela, dovela me do pepela, gde sam je izgubio. U ljubavi svi su grešni, preživeće samo srećni. Hej drugari, kako stoje stvari, više nisam onaj stari. U ljubavi svi su grešni, preživeće samo srećni. Hej drugari, kako stoje stvari, više nisam onaj stari. Koliko sam samo poljubio žena, nigde kao tebe lepotice nema. Koliko sam samo poljubio žena, nigde kao tebe lepotice nema. Od Boga si stvorena, za mene si rođena, umnem se u oka dva, bit ćeš moja sva. Od Boga je stvorena, za mene je rođena, kunem se u oka dva, bit ćeš moja sva. Od Boga si stvorena, za mene si rođena, kunem se u oka dva, bit ćeš moja sva. Od Boga si stvorena, za mene si rođena, kunem se u oka dva, bit ćeš moja sva. Bravo, bravo, bravo. Orkestar Marka Trifunovića, fantastični muzičari. Pa pošto imamo još malo vremena, da li se slažeš da spojimo, pošto su stiglo je mnogo muzičkih želja, ali neke od, na primer, pitaju me u mom kraju i kada bi me pitali, da sastavimo. Može, evo, uz orkestar, naravno. Može, naravno, naravno. Kada bi me pitali? Tako je. Znači, krećemo sa pesmom, kada bi me pitali.
bila kada bi me pitali s kim bih zore čekala. Ej, s tobom bi noću zvezde brojala. Ej, s tobom bi zori rosu ukrala. Ej, s tobom bi noću zvezde brojala. Ej, s tobom bi zori rosu ukrala. Kamermane, oni prosto sa uživanjem rade ovu emisiju i pevaju. Koliko jako se... Jedan drugog snimite, ajde jedan drugog snimite, ajde, slobodno. Ajde, ajde. Ovako, ovako, ovako. Opasno svirate. E, aplauz za moje kamermane. Pošto je ovo spontana emisija, dobro, lepo. Približili smo se samom kraju, reč po reč, pa pesma po pesma, muzička želja i eto, istrošili smo puna dva sata. Da čujemo vaše komentare, vaše impresije, sa kakvim impresijama odlazite odavde? Pa, ja sam baš tužna što je ovo ovako brzo prošlo. Da, treba bi da produžiš još sat vremena. Misliš? Da. Slažem se. Ili da napravimo samo jedan kanal specijalni pod nazivom Ispunim želju i da 24 sata radimo i to je to. Pa to, onda ne bi bilo greške, samo pevači se menjaju. Tako je, tako je. Mada kažu, kada brzo prođe, znači da ti je bilo toliko lepo da nisam. Jeste, stvarno je bilo divno u tvojoj emisiji. Evo, baš mi je drago što sam bila tvoj gost sa dragim kolegama. I eto, pozovi me opet. Sa velikim zadovoljstvom, želim ti puno sreće, zdravlja, sjajnih nastupa, još dobrih pesama. Hvala i tebi također puno sreće i gledanosti i zdravlja pre svega, sve će ostalo doći. Hvala lepo, bilo mi je zadovoljstvo, Guranče. Pa eto, kad su tvoje emisije u pitanju, kod tebe uvek pozitivno i veselo i svaka čast na tome. Hvala ti što si me pozvao još jednom. Eto, hteo bih da pozdravim gledalca kraj malih ekrana, ovaj divan bend koji nas je odlično opratio. Jeste, fantastično. I još jednom tebe. I jako mi je drago što sam bio ovdje večera sa vama i sa mojom dragom
koleginicom koja stvarno odlično peva i ja sam stvarno oduševljen. Što bi mi rekli žargonski, ubija. Pa ubija, da. I eto, laku noć. Da. Hvala, hvala vam još jednom. Hvala i našoj publici, naravno ovom sjajnom orkestru. A ja ću iskoristiti samo za sam kraj priliku da se zahvalim našoj televiziji na promociji modnog brenda Diamond Victory, svim mojim dragim kolegama na nesebičnoj podršci kada je u pitanju ta priča. Naravno, i moram da se zahvalim Nikoli Stanojkoviću i Milošu Goluboviću koji su deo čitave priče izdali sa mnom na svojim plećima. I eto, nosite sjajne modele i kreacije, drage dame, Diamond Victory, a za sam kraj orkestar Marka Trifunovića i želimo vam uz njih laku i prijatnu noć uz preporuku da nikako ne menjate program i da gledate vašu i našu televiziju. Cigarski vulkan. Opa, opa, neka, neka, sve ću da ti da, sve ću da proda, samo tebe, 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 tebe samo da ima, samo tebe da gleda. Samo da ima, samo tebe da gleda. Opa, opa, neka, neka, sve ću da ti da, sve ću da proda, samo tebe, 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 samo tebe da ima, tebe samo da gleda. Bro.